atletski klub Vlasotince i bavimo se disciplinom brzo hodanje. To je disciplina koja je proslavila ovaj kraj i ovaj deo Srbije, tako da imamo kvalitetne takmičare i želimo da nastavimo tim putem da naša deca i putuju svetom, da budu učesnici svetskih, evropskih prvenstava, olimpijskih igara i da u nekom trenutku neko od njih i bude olimpijski pobednik. Imam 12 godina, trenujem atletiku u disciplini brzo hodanje. Kada porastem, želim da se ostvarim u atletici. Ja sam Una Gligorević, treniram atletiku brzo hodanje. Bila sam prvakinja Srbije i hoću da budem pobednica na olimpijadi. Bila Đikić, član sam atletskog kluba Vlasotince. Bila sam vicešampion Srbije i želja bi je da se kvalifikujem za olimpijske igre. Ja sam Dušan Todorović, imam 13 godina, bavim se atletikom. Bio sam treći na finalu kupa i želim da budem uspešan atletičar u svojoj budućnosti. Ja sam Marija Jovanović i treniram hodanje u atletskom klubu Vlasotince.